Slikom i tonom u Šabac slikom smo uspeli da vidimo sada da li i čujemo Miru, odnosno da li Mira čuje mene. Miro, reci nam da li je u Šabačkoj bolnici, opštoj bolnici, sve spremno kada je reč o skeneru? Jovana, dakle, sve je spremno, a i mi smo spremni za ovo uključenje. Naime, obučeni su i kadrovi koji rade na ovom savremenom aparatu, a on je značajan jer kada se bolest na vreme dijagnostikuje, onda se i lakše leči, a za sve one koji dolaze ovde, to je spas jer ne moraju da idu u Beograd, Novi Sad, neke veće gradove u Srbiji, već mogu da dobiju svu potrebnu negu ovde u Šapcu. Zbog toga je sa mnom ovog jutra dr. Slobodan Popović, direktor opšte bolnice Šabac, dobro jutro. I rekli ste mi, ja sam se malo i zamislila nad tim brojem koliko zapravo pregleda se ovde obavi u jednom mesecu. Dobro jutro svima, posebno gledalcima televizije K1. Pravo ste, skoro 8000 pregleda na ovoj vrsti dijagnostice, znači na skeneru, uradi se u opštoj bolnici Šabac na godišnjem nivou. Ovo je sad novi 64-slajsni skener, zaista moćna mašina koja nam je trebala, dobijena preko projekta Ministarstva zdravlja. Mi imamo i stari 16-slajsni. Naravno, ovaj skener neće skloniti, ukloniti, radit ćemo sa oba skenera. Jedan će biti u internističkom, drugi u hiruškom bloku i svaki će naći svoje mesto. Znači, ovo je ogroman benefit i za, prvenstveno za pacijenta, za ustanovu, za zaposlene. Ovde, recimo, u hiruškom bloku imali smo taj problem da pacijente koji dođu, koji su hitni preko urgentnog prijema, koji su neodložni, koji leže u stacionaru, morali smo da unutrašnjim takozvanim transportom prebacimo do skenera koji se nalazi u internističkom bloku, bolnice paviljonskog tipa. Sada to ne treba da radimo, skener je tu i brži smo, efikasniji smo, kvalitetniji smo, znači ogroman benefit za pacijenta. Ovaj skener, kažem, će nam omogućiti i još nešto, da smanjimo liste čekanja i da uvedemo nove procedure, jer je ova mašina mnogo moćnija od one koju trenutno posjedujemo. To smo juče čuli i od ministarke koja kaže da je to cilj. Ja sad hoću da vas pitam, 600 skenera mesečno. Jesmo li mi toliko bolesna nacija i toliko imamo potrebu samo na jednom ovom aparatu, dakle, da se ljudi pregleda i da se dijagnostikuje bolest? Jes, tako. Mislim, nažalost, prioritet imaju hitni, neodložni i onkološki. Tu smo zaista napravili dobar sistem, ostali čekaju mesec do mesec i po, što u ovoj situaciji nije značajan broj dana čekanja. A trudit ćemo se do narednom periodu, već smo preduzeli neke korake da maksimalno iskoristimo ovo što smo dobili, ovo zaista moćnu dijagnostiku, da listu čekanja još svedemo na manji broj, odnosno da unapredimo i taj segment. Sad neki dan smo čuli i podatak, izvinjam se, da imamo na evidenciji nezaposlenih starije lekare, dakle, koji verovatno i nemaju iskustva ili relativno malo iskustva. Da li vi imate dovoljno edukovanih lekara koji su spremni da rade na ovim savremenim metodama? Prošli su neku obuku, pretpostavljam, i to je bilo organizovano da se edukuju, i da li imate dovoljno kadra za sve ono što planirate i što radi zapravo Šabačka bolnica, a vidimo da ovde zaista gravitira veliki broj pacijenata. Tako je, 150.000 pacijenata gravitira zvanično, nezvanično to je i veći broj. Moramo biti pošteni, znači uvek kadra fali, znači i lekara i tehničara. Zašto? Da bi sve ovo eksploatisali u još većem intenzitetu, iskoristili kapacitet svih ovih, konkretno kad pričamo o dijagnostici, znači o svim punktovima, i pregledali što više ljudi, a da nam liste čekanja budu što kraće. Vidim da se neke stvari dešavaju, vidjet ćemo u narednom periodu kako će se rešiti, ali sam siguran da će se određeni koraci napraviti pravi u smislu unapređenja zdravstvene zaštite u Srbiji. Iskreno, znači, kadra fali, posebno lekara. Mi u Šabačkoj bolnici imamo problem i sa starosnom strukturom i sa
ljudi idu jednostavno na bolovanja, to su sve neke stvari koje nas pritiskaju, ali zato imamo i 40 lekara na specijalizaciji, željno čekamo njihov povratak, kad se oni vrate, mlade snage, edukovane, doći će da zamene starije lekare koji su se već i umorili i tako dalje. Znači, situacija koja, jedan vakum koji će brzo po meni biti jeste reći. Mnogo vam hvala, to je put do zdravlja i zbog toga mi posvećujemo pažnju ovim temama. Jovana, jeste smo konstatovali ovde da smo bolesna nacija, ali naravno savremene instrumentalne metode, oprema, ulaganje u kadrove, sve to pomaže zapravo na putu ka zdravlju i zbog toga ove teme biramo i za naše uključenje i da pričamo o njima, naročito kada imamo čime da se pohvalimo, kada se ulaže u zdravstvo, jer nam je to svima važno i evo, dakle, to nam je najdragocenije, naravno, i evo toliko za ovo uključenje Šabačke bolnice. Jovana. Dobro, hvala mnogo, Miro, na uključenje.